Navika je definitivno majka znanja, tako da ja vjerujem prvo u moć stvaranja te navike. Mislim da dok učimo kako stvoriti naviku, baš jako puno naučimo o sebi. Da u svakom trenutku moje misli budu usmjerene na bezuslovnu ljubav. Da shvatim da procesi unutar drugih ljudi nemaju baš toliko veze sa drugim ljudima koliko imaju veze sa mnom. Jogananda je rekao da je svetac grešnik koji nikada nije odustao. Da zaista gledam kako se osjećam. Znači, to je više jedan princip života nego navika sama po sebi, ali vremenom postane navika. Probajte da sebi napravite jednu listu stvari u kojima ćete sebi obećati da ćete biti disciplinovani i pratite kako ste to uradili. Dobre navike će od vašeg vremena stvoriti saveznika. Loše navike će od vašeg vremena stvoriti neprijatelja. I zahvaljujući tim navikama, ja sam ovo što jesam zato što imam kontinuitet u praksama i ne odustajem nikada.